Να βρε, άι, στα μου γουία. Στα μόρι. Πα στα μου γουία, άι, ρε. Στα μόρι. Στα μου. Προτσέκαλε την τόλα να βγει και τη σκοτά. Τόλα. Για σε κούπα, θα σου ζάει να σου σκίνα τα κούπα, τσε κούπα τη σκοτά. Κούπα μα τη σφίζα. Ιρίδα τα ουλόβ. Για να είναι. Πατή είναι έντερσε η αστιμετήλια. Ή αν τώρα δεν το λε πρετσίμα να τη κάζω. Ακόμα έρθει να δω να δω που συστηματιζάσει, δεν πει ασου πλάτου, μόλι όλοι μα δείτε σου χάτιζε η μάγα τη δεσλάζε σε τέτρι παπύρα. Κάκο, μόλι, μόλι έμπτε τότε τραπεί. Κάκο, я. Добре, али реал. Да се и вама набило нолку београдјани из дирекција и да вам седи по цел дан тамо, ја нега тог човека и разумем, ја га познем баш из тог базена и са те викендици, из те сауне, ја познем човека. Али мислим, из други страни, ако ќемо сад искрено да причамо шта је реко тачно, није реко ако не знаш, него ако не знате за шта сте добијате плату, по систематизацији можете да идете у магазин. Мислио је дакле на обојицу. Да, али ти и ја нисмо исто, јел тако? Nije moj čača Jovo bio major udbe, nego nadlugar. I znaš kada ćemo ovo uraditi? Treba Đoksoj da ispečatira. Ja treba da ispotpisujem. A ti treba da proturiš kroz ovaj skenjer. Pa treba će nam 3 dana da to sve skenjiramo i da uvalimo u ovo stranje. Dobar dan. Zdravo, Đoks. Nema, šta sad radim? Beži, ajde, šta se guraš? Beži, ajde. Kad možeš ti da kačiš svoje nazovi diplome life coacha Branka jabanog Cvetičanina, mogu i ja da zakačim sliku onoga što mi je spasilo život. To je Alan Čumak, ponovo Đog. Ne Alan Čumak. Joj. 30 godina, Dragane, je prošlo. 30 godina. 30 godina od osvajanja druge titule. 1989. To je jedino lepo što mi se desilo u životu od te gore navedene godine. Kakve titule? Fudbalske, druže. Fudbalske. Vidi. Fudbalski klub Vojvodine 1989. Yes. godine osvojio svoju drugu titulu. I to u kakvoj ligi. Ej! I to je dočekao Novi Sad. Da bar na jedan dan ponovo bude glavni grad Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Jes tako bilo. A mi u sumrak civilizacije i početak najcrnjeg perioda slavimo titulu u hotelu Varadin. A ja kažem Ljupku Petroviću, ajde uđite slobodno, pojte koliko god možete orastice, jer sam ja znao da vam vole orastice. A on navalio 19 komada, ja sam plaćao račun, vidio sam na računu, mislim. Kako ne, pa izom, pa svi smo išli na utakmice. Jebote, pa šta sam se nakupo, oni se meki kod malajca, druže. Evo i druže. Razumiješ, to je 20.000 ljudi je na stadionu. Razumiješ, ti pucaš one sjemenke bundeve, ali ti ne možeš, ti sam... Koliko su nezvjesne bile utakmice, razumiješ ti to? A ja sjedio pored onih krčedinaca nekih, razumiješ ti? Pa kažem ti, nekako je ta atmosfera, to je kroz cijeli grad se, razumiješ ti? A ako bude nerešeno, na kraju utakmice pucaju se penali. Ja bi to pravilo danas vratio u fudbal. Šta mi danas... Nema Šajbera više. A mislim da je, ako se ja dobro sećam, moj tata je tu bio neka faca tih dana. Ne sećam se. Sitna riba. Pa, ne, mislim, bio je nešto u Vojvodini, ja sećam. Činovnik za bezbednost, sitna riba, ajde mani me. Sigurno. Znam ja, vidio sam ga, snimio sam ga, izložio ovako kad je Bursać dao go na 3-1, kad je Zvezda smanjila. Ovoliko je on odskakao od tribina. A voli tata. A u stvari on je bio infiltriran kao Stadio Šajkaču, kao on je nacionalista. Dobro, ali na šta je meni bilo? Što tu u Vojvodini nije bilo tih velikih zvijezda za to vrijeme. Nije to bila velika četvorka, razumiješ ti? A kad dođu oni, sve su oni kao iz tih velikih klubova zvijezde, primadone, razumiješ? A mi, opa, šta da se sklonimo što je neko iz Beograda, Zagreba i tih gradova? Pa kako stukli tanga i šapura? Pa čekaj malo, pa sjećaš se Hajduka. Evo, sjećaš se Hajduka, bio Mihaj Šestić. Pa šta su radili Mihaj Šestić? A ona jere, Tijepurić, ono malo kose što imao tijepo čupati. Pa jel tako? Meni su se mi sklanjali pred nikim. Pa se sjećaš Partizana po onom snegu. Jesi sjećaš kako je Jokanović dao go glavom na 2-1? Ovako kad ga je zavrno, 25 metara. Sjećaš, ja te terao da ideš u kola po ćebe. Ja sam sedeo u loži. Pa dobro, ti jesi bio funkcioner. Jebi ga, bio sam tam neki funkcioner. Ne, ali hoću ti kažem. Šta su oni? Ovaj, kako se zove, Fadil Vokri, oni su stajali ovako, gledali, ne znam šta se dešava. Pa, ali čekaj, a Dinama? O, nemo mi spominjati. A, kad se dolaze, to je jak tim. Jok, ti je Petr Ladić, mi je na golu. Svetska ekipa, svetska. Stef Deverić, razumiješ ti? Ništa, i njih smo odrali. Jedino je meni bilo, znaš šta sam se ja bojao, razumiješ ti? Jebiga, nek ti klubova velike četvorke, toliko koliko, recimo Sarajevo kad je dolazio.
Bilo dobra ekipa, jebote. Meni je tamo omljen igrač, onaj, oko prešanim dane, onaj, razumiješ li? On nije došao, ali tu ti je bio Beno Barnjak. Kako ne? Uvijek zajeban. Ja ganjac. Mono je se zarazivalo koja je došao da gostuje odakle. Šta je s vama? Sarajevo, Zagreb, Split, Beograd, šta treba da se sklonimo pred nekom iz velikog grada? Ne, ne, ajde radimo, pošto baš imamo. Mislim. A mora kapit sjeća se njega. Mačka, mačka. On je vjehor je bio na trenerku, ali imao to dolje težište, razumiješ ti? Pa znaš ti da je on istraživao sam ja, mislim, ja sam volio čitati taj tempo. I ono, uvijek vidim nešto što ima iza. Ko je ko odakle, razumiješ? Da. Ne, ovo je Jess rodio. Da. On ti je sela Jagodjaka. Jel? Ali to ti je koordinaši su oni, jer su oni kolonizovani. Pa nisu oni vojedina kolonizovani. Ja se izvinjam. Bilo, i u Slavoni je bilo Švaba, razumiješ? Izvinjam se. Su, oni ja ne bi, a možemo da, o tome i kasnije. Mislim, ipak je titula ima 30 godina, možemo pričati još da. 30 godina. Da počnemo da radimo. Stvarno imamo, treba da unesemo sve ove predmete. Baba moja je da ti kažem tada, jer to je meni produžilo život. Bila zaluđena za Vošu. Ona je bila pripadnik Komando Slanine. Čega? Komando Slanina, navijačka grupa. I onda je ona toliko se bila primila, da su oni neke kola su radili i terali za Šabac. I sad oni odu u Šabac kod nekog Belog Bore i kartanje. Naš, klasika, naš. I sad povede se priča o futbolu. Ko će biti šampion, ko će biti, kažem, Vojvodina, oći neće. I klade se. I Beli Bora se kladi. Kaže Beli Bora, jedva čeka maj. To je kraj šampionata. Kaže da mi isplatite nagradu. Kaže, aha, baba moja kaže, znaš kad? Kad kokoški zrastu sise, kaže, Vojvodina je šampionita. Dođe maj, nama stigne konj u prikolici. Nemojte. Osvojila. Znači, baba dobi konja, jel? Da, druži. A čekaj, što je ona uložila? Mene. Zato što je Beli Bora radio Trst via Skoplje, pa su terali da prosim. Mislim, vamo u Italiju. Ljudi, izvinjam se što opet prekidam. Znači, ajde da krenemo. Znači, ja ću skenirati. Vi treba samo sve da ispečatirate. Vi sve da ispotpisujete, da napravimo mali krug, da mogu da nose gore. Stvarno, ovi iz direkcije iz Beograda. Oni tamo zaceli. Pa gore, kod Dobromirova, došli su iz direkcije. Moramo da uradimo. Ko naredio to da radim? Od Dobromirova, kažem. Pa da, ali... Sad došli iz Beograda? Da. Sad mislim da ću ja da se sklonim pred njima iz Beograda, zato što su iz velikog grada. Znaš kad ću da se sklonim? Znaš kad? Kad kokoška dobije sise. E sad ćemo da vidimo ko će šta da radi. Maras Mić, Vujačić. Maras Mić, Vujačić. Kartalija Šapurić. Kartalija Šapurić. Milovac Mihajlović. Mijuca Jokanović. Mijucić Jokanović. Šestić Dakić Vorkapić. Šampionski to je tim. Novi Sad je uvek s njim. Voša! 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 Dajte, ljudi, stanite. Dajte da uzmemo to, da uradimo. Gore nas čekaju ovi iz Beograda, iz direkcije došli. Ajde, dalje. Mali Ljupko. Jel ostavi Ljupko?